Evo da se obratim još jednom svim zaposlenima u Kolubari i Elektroprivredi Srbije. Naime, svedoci ste, poštovane koleginice i kolege, svi šta se dešava u poslednjim mesecima, u stvari više od godinu dana u sindikatu Kolubare i sindikatu Elektroprivrede Srbije i došli smo do otprilike nekog završnog čina. A taj završni čin će dobiti epilog u narednih par dana, pa mislimo da će neki kraj da se vidi da li na strani legitimnog sindikata, čiji sam ja predstavnik i predsednik, i sve ove koleginice i kolege ovde koje stoje danas sa mnom i oni koji nisu danas mogli da dođu ovde, ili će biti u ovoj zemlji Srbiji da je pobedila laž, prevara i nasilje. Laž, prevaru i nasilje predvodi Pici, nažalost, naš dojučerašnji kolega, zajedno sa, ja ne bih da im pominjem ime ovoga puta, sa onih par ljudi koji su prihvatili da igraju neku igru, a ne znaju ni oni koju vrstu igre igraju. Upozoravao sam mnogo puta do sada da Milorad Grčić, VD, generalni direktor EPS-a, sa svojim batinašima, takozvanom unutrašnjom kontrolom, vrši takvu presiju i nasilje na radnike u celoj Elektroprivredi Srbije, pogotovo vrši presiju uz pomoć Rankovića i njemu lojalnih sindikalaca sa ciljem da rasturi sindikat, presiju na ovaj deo sindikata, sa ciljem da nas rasturi i da uništi sindikat. Činom rasturanja i uništenja sindikata najmanje smo pogođeni mi ili ćemo najmanje biti pogođeni mi koji se bavimo ovim poslom. Mnogo više će biti pogođeni svi zaposleni, počev od pomoćnog radnika sa povratnog gurnja, kako ja to inače govorim, uvek u svojim izlaganjima, koji je jako važna karika u procesu proizvodnje, pa do onog poslednjeg koji je ispod VD generalnog direktora EPS-a. Mislim da je došlo vreme da treba svi da se probude i ja koristim ovu priliku i šaljem poruku svim zaposlenima, pre svega na Kopovima, u Kolubari i širom Elektroprivrede Srbije. Sada se ne branimo mi, brani se dostojanstvo svakog zaposlenog, svakog onog i ko je član sindikata i ko nije član sindikata. A to dostojanstvo moramo da branimo svi zajedno. Naime, videli ste prošle nedelje šta se desilo ispred robne kuće u Lazarevcu, kada su, nažalost, naše kolege, za koje smo mi mnogo truda i znanja i znoja prolili da im bude koliko toliko bolje iz usluga, drznuli se da napadnu sindikalce i da počne da se guraju tamo, da se biju, da sklone jednu struju, kako su oni to nazvali, da bi bogati uveli drugu struju. A ta druga struja je toliko hrabra bila, pa su, vidim tamo, ali do duše, oni su možda nežniji i bolji ljudi od nas, pošto su delili poljupce radnicima i kolegama sindikalcima, verovatno provokativne prirode, jer jedino to može da im spasi sve ono što su nelegitimno radili, svo ono zlo koje su naneli i nama i našim porodicama i svim zaposlenima. A epilog ili ti crna budućnost koja sledi iza ovoga je mnogo teška. Dokaz za to je blokada svih medija na lokalnom nivou, da ja izađem i moje kolege da kažemo šta imamo da kažemo. Da kažemo gde to ide ovaj brod. Gde ide Elektroprivreda Srbije? Zašto se ovoliko zadužila Elektroprivreda Srbije? Šta se dešava sa isporukom uglja? Kada sam pričao prošli put na protestu o isporuci uglja rudarima Kolubare, mnogi su se smejali. Evo, došli smo u decembar mesec, još polovina od ukupnih zaključnica nije izvučena zaposlenima. Kako će da greju svoje porodice? Znači, ja pozivam sve zaposlene da od ujutru dođu na punktove, svako na svoj punkt, tamo gde radi, i da zajedno sa sindikatom dobije dodatne informacije, pre svega, i da zajedno branimo prostorije. S obzirom da ovi banditi, prevaranti, hoće da uđu nasilno u prostorije sindikata i da postave tamo neke svoje podanike ili sebi poslušnike. A te kolege koji su namenjeni ili im je namenjeno neko mesto u sindikatu, upozoravam da se ne igraju time, da ne rade nečasno stvar i da se ne pridružuju nečasnim ljudima i da svojom čašću ne brane nečast i ono što su ovi zabrljali. A istina će veoma brzo izaći na videlo.
Ko se plaši, ne mora da dođe. Ali sad je trenutak da rudari Kolubare shvate šta je značio protest u Radljevu. Sad je trenutak da shvatimo kakva je to bila farsa i prevara. Pitam se, gde li je ta termoelektrana sada Kolubara B? Ko je sad lobista za uvoz struje Pici? Pitam tebe javno sada. Ko je lobista? Ko je uvozio struju? Ko je planirao remonte? Ima mnogo pitanja. Mnogo pitanja koje ćemo izneti na prvom gostovanju, na prvoj televiziji na kojoj budemo mogli da se pojavimo. Ali ćemo objašnjavati. I ne plašimo se. Sve ste uradili nelegitimno, gospodo, i sada još hoćete da slomijete sindikat površinskih kopova. Moram da objasnim još samo jednu stvar svim rudarima i svim radnicima EPS-a. Ja sam nosioc liste, zajedničke jedinstvene liste iz 2017. godine na jedinstvenim sindikalnim izborima u EPS-u. Činom moje smene, legitimne ili nelegitimne, je automatski svako izgubio mandat koji crpi mandat sa te zajedničke liste. Ako su to htjela gospoda, mogli su lepo da dođu i da kažu hoćemo sindikalne izbore. Ne. Ovde se čuva Milorad Grčić, čuvaju se njegovi poltroni, čuva se mnogo prljavštine kod pojedinih kolega koji su postali veliki. Ja sam posebno srećan, to jest nesrećan, kad na samu pomisao da je Bogdan Vukotić zamenik predsjednika sindikata radnika elektroprivrede Srbije, ima celih 140 članova u sindikatu termoelektrane Velike Crljene. Ilijević, koji je iščlanjen iz sindikata, koji nije član ovog sindikata, je postao potpredsjednik sindikata radnika EPS-a i tako dalje i tako dalje. Pozivam sve rudare Kolubare da budu jedinstveniji nego ikada. Da stanu iza ovoga što ja sada pričam, iza svakog ovog kolege i koleginice koji danas ovde stoji i ko će biti na punktovima narednim danima, da odbranimo svoje dostojanstvo, da odbranimo svoja radna mesta, jer inače nam se crnje piše nego što je boje ugao.